Dragi gledalci, dobroveče. Ovo je Misli Salon 2. Danas ubeže prvi dan Maj prati kreata. Mi ćemo se potruditi. A da ste spreman, pa onda... Prezemna... Izvolite, nek se prijatelj. Izvolite. Jeste vi dobro? Odlično. Prvo ćemo mi od dada. Mogu da se reći da si tačno da... Ajde. Dado. Tako da je nestane me ljubav i držite. Hvala, nastavit ćemo. Minjen. Volite, ja noći bare. Edno. Ona zna da sa podnosa... Volite, gas. Zdravo reč, isto, volit ćemo. Gastos, vozi Miško, vozi malo staze. Tako da sam. Izvolite. Ej, alo. Gas. Ono što je znamo da volite vozi kola kad se mu izgleda. Neću... Koji je kod taj kontinent? Gastos, opa! Ej! Gastos, voli Gastos! Vidimo se u sredu, prijatelju.